Ne kuće. A ono o čemu ćemo pričati u nastavku, imamo naime, ako niste znali, na teritoriji grada Pančeva, konkretno u Starčevu, živi mlad čovek koji je jedini, pa sad će da objasni kako se zove ta titula, ali ja i reću da kažem profesor i magister ugostiteljstva sa sve četiri grane ugostiteljstva, čućete koje su te četiri grane, no eto učit ćemo nešto novo, dakle jedini sa svim ovim završenim, ne samo našoj zemlji, nego na teritoriji Balkana, naš današnji gost Stefan Pavlov. Stefane, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima. Ajde vi sad lepo nama da objasnite, dakle, šta vi tu zapravo imate sve završeno, pa možemo da kažemo da ste trenutno, ajde zadržat ćemo se na našoj zemlji, jedini u našoj zemlji. Pre svega, ja sam profesor magistar Stefan Pavlov, završio sve četiri grane ugostiteljstva, znači restoraterstvo, hotelijerstvo, turizam i gastronomiju. Studiram. I u tome ste jedini, to možemo tako da kažemo. Tako je, tako. Jedini sam na Balkanu koji ima završene sve četiri grane ugostiteljstva. Odakle želja da se bavite ugostiteljstvom? I sada kada pričamo o tome, znači to su i restorani, i hoteli, i kuvanje, i posluživanje, i turizam, sve zapravo ono što je sada, ja bih rekla, među najpopularnijim granama. Veoma traženo svuda u svetu. Da. Pa od malih nogu sam želeo da se bavim ugostiteljstvom. Uvek sam želeo s majkom nešto da čeprkam po kuhinji, onda kad se oseti neki miris, ja potrčim da vidim što se i vidi jednostavno na meni. Tako da tu se pojavila želja i odlučujem da upisujem ekonomsko-trgovinsku školu Paja Marganović koja pruža sve ove ugostiteljske smerove i upisujem za ugostiteljskog tehničara i tako počinju moja ugostiteljska karijera. Što znači, kada ste, sa koliko godina ste napravili prvo jelo? Sami? Sami? Pa sa nekih 10 godina. Dobro, šta je to bilo, se sećate? Pokovane tikvice. Dobro, ok, sa 10 godina to je onako uspeh. Nije loše. Naravno, majka mi je pomagala, tako da to je neki bio početak. Dobro, sad sve četiri grane ugostiteljstva, pa to je ono što zapravo jeste karakteristično kod vas. Uglavnom neko završava ili gastronomiju, ili turizam, ili hotelijerstvo, ili kako se kaže, restoraterstvo. Dobro. Kako je došlo do ideje da zapravo završite sve te četiri grane? I gde, šta se zapravo završava? Ok, krenuli smo od ekonomske škole koju tako treba da upiše neko ko želi da se bavi jednom od ovih grana ili možda će neko da sad krene vašim stopama pa će se odlučiti ja za sve četiri. Ja se nadam da hoće. Mada verujem da ne može da se radi sve četiri, da se bude dobar u sve četiri, da se treba opredeliti za jedno. Vi ćete reći za koje ćete se vi opredeliti. Ali šta dakle dalje? Kada se završile, to bilo četvrogodišnje ili trogodišnje? Tako je, te godine ekonomsko-trgovinska škola pustila jedno ogledno odeljenje, ugostiteljski tehničar, i na moju veliku sreću ja uspevam da upišem taj smer i krećem da učim vezano sve za ugostiteljstvo i tu se upoznajem sa i ostalim granama gde su veoma usko povezane. I nakon završetka ekonomske škole dobijam mogućnost kao najbolji đak ugostiteljskih smerova da upišem visoku hotelijersku školu i moja želja, taj neki početak, bio je strukovni menadžer restoraterstva. Znači da budete menadžer restorana, da pojednostavimo dobro. Tako je, da budem menadžer restorana gde ja pokazujem jako velike rezultate, gde je prvi i drugi semestar bio za mene onako poprilično dobar, gde su ocene bile perfektne i gde su profesori uvidjeli da ja imam kapacitet da postanem i asistent. Tako da ja izlazim na državni ispit gde polažem za asistenta demonstratora nastave i u narednih 3 godine obavljam tu funkciju asistenta. Dobro. E sad, kako dolazimo do toga da završavate zapravo i ostale grane koje potpadaju pod ugostiteljstvo? S obzirom da mi se tada svidela prosveta i rad sa đacima i studentima, ja odlučujem da nastavim školovanje, ali na drugim smerovima. Zašto? Da bih mogao što više predmeta da predajem. Znači da ne budete usko vezani za jednu tako oblast, već za više. S obzirom da je restoraterstvo povezano sa gastronomijom i turizmom, ujedno i sa hotelijerstvom, ja odlučujem i upisujem Univerzitet za poslovne studije, ali i 2 smera, hotelijerstvo i turizam. I onda tako završavate zapravo sve. Tako je, završavam hotelijerstvo i turizam i onda nije mi ni to bilo dovoljno. Na savjet profesora odlučujem da upišem master gastronomije, također na Univerzitetu za poslovne studije, i tu izbija korona, nažalost, i nisam imao tu neku pretjeranu stručnu praksu, ali sam zato pripremao jela kod kuće. Eto, sad dolazimo do tog interesantnog dela. Sad rekli ste mi,
U stvari, ajde da mi kažete. Rekli ste mi da volite, a ja ću da nazovem to delikatese, i to je nešto što uglavnom ne pripremamo, bar ne u nekom širem smislu, ali šta vi to najviše volite da pripremamo? Nećemo pričamo o receptima, ali eto, šta volite da kuvate? Ono što je kod nas, da kažem neki kad je bauk ili bizarna kuhinja, jeste žabri bataci, puževi, škembići, nešto što... Dobro, škembići su nam onako negde... Kod nas su dosta prisutni, tako je. I onda ta neka jela, kada vi pomenete, onda ljudi imaju veliku odbojnost, to su predrasude. Međutim, onaj koji jednom to proba i koji okusi, shvati da to uopšte nije loše, tako veoma je ukusno. Tako da, ko želi i ko voli... Okej, ali gde mogu da nabavim žabre batake? S obzirom da sam ja iz Starčeva, a žabarijada je svake godine, tako da slobodno dođite i uverite se zašto smo najbolji po toj tradiciji. Jo, ja sad vas slušam, ja vama verujem, ja verujem da to jeste delikates, ali ja ne znam, ja ne bi mogla, jedino da me pređete pa da ne znam šta sam, pa da mi posle kažete. Pa ako volite belo meso, ima ukus belog mesa. Znači... Veoma je približno, ajde tako da kažem. Dobro, a puževi? To je isto onako veoma... Jeste. E, pa što se tiče puževa, ne može baš svako da ih jede. Onako već, zavisi kako se pripreme. Oni su obično malo žvakljavi, ajde tako da se izrazim, ali su veoma ukusni, veoma su hranljivi, tako da... Odakle vam ideje da volite baš to da pripremati ili je to bilo baš nešto što je bilo karakteristično? Kada sam upisao master, morao sam da se opredelim za nešto što jednostavno nije toliko prisutno kod nas. Vi kada ostavite neki nivo obrazovanja, vi morate da se bavite naukom i nekim čudnim, da kažem, jelima, sa obzirom da je ugostiteljstvo toliko već prostrano po svetu, da se ljudi poprilično bave ovom delatnošću, odlučio sam da nešto što kod nas nije toliko prisutno, da bih imao na što i moj master radi da piše. E, zbog toga sam izabrao ovo nešto što je... Što znači, Maša, majka je trebala da izdrži svo to pripremanje žabnih bataka, puževa, svega ostalog što je malo van naše redne kuhinje. Jeste, moram da se zahvalim mojim roditeljima i mom bratu što su mi pomogli da ja to izguram, da kažem, i psihički, i to su mi prospavanje noći, dosta učenja i rada, sa obzirom da ja nijednog momenta nisam pauzirao, sve vrijeme dok sam studirao ja sam radio i po elitnim hotelima i po restoranima i organizacije veselja. Čak sam dostigao i do Palate Srbije, radio sam jedan od velikih događaja, to je inauguracija predsjednika države, ujedno i padobranska brigada, to je rad u Skupštini, u Belom dvoru, u Palati. Tako da moja ugostiteljska karijera traje već punih 10 godina. Iza mene je 2500 odrađenih veselja, proslava, prijeme, dešavanja, tako je. Tako da imam onako baš podužu karijeru. A pošto pričamo o grani koja je veoma tražena, ne samo ovdje kod nas, već i u svetu, ako bi vas sad gledali mladi ljudi koji su eto tu negde na početku, kao i vi, opredeljuju se sada za to šta će da upišu, ajde da malo približimo u tom smislu. Dakle, ko jeste, vi možete dakle pričati o sve 4 grane, ali ko jeste za ugostiteljstvo? To je veoma se naporno radi. Dosta ste na nogama, tražite i ta fizička spremnost i dosta učenja. To je nešto što se unapređuje, što se nadograđuje, što niste naučili sada pa ste naučili za ceo život, nego morate da pratite sve ono što je aktuelno ako želite da se ozbiljno bavite ovim poslom. Ovo je odlično pitanje. S obzirom da sam radio u prosveti i da sam viši asistent, obično me đaci ili ti mladi ljudi susreću, jer me znaju po tim. Radio sam dosta veselja i onda me pitaju kako ste vi to uspeli, šta vas je to motivisalo, s obzirom da znamo da ugostiteljstvo uopšte nije lako, da se stoji jako dugo. To je nešto što meni prvo pada na pamet da pričam o gostiteljima. Međutim, kada ste dobar gurman, kada imate manire, kada želite jednostavno da budete u ovoj delatnosti, ne postoji nešto što bi vas omelo da se bavite jednostavno ugostiteljstvom. Ja i danas dan se isto bavim tim radom i po restoranima i hotelima i prijemima. Tako da ono što je važno za današnju omladinu jeste da stvarno to žele, da žele da proputuju, da vide, da probaju nešto novo, da probaju bizarnu kuhinju, da probaju neka jela tradicionalna. Naš grad ima ekonomsku trgovinsku školu koja posjeduje sva 3 smera.
tako da možete da upišete, da završite, da proputujete. To su brodovi, kruzeri, hoteli. Ali da se vratite, može i ovdje dobro da... Zato sam ja i ostao. Ja ne želim jednostavno. Želim da ostanem u svojoj državi i da podignem ugostiteljstvo na jedan baš visok nivo. A kada bih ja vas pitala šta, čuli smo šta pripremati, šta volite da pripremati, što je onako malo van ove naše tradicionalne kuhinje, ali kada pričamo o našoj tradicionalnoj kuhinji, šta biste onako izdvojili, šta recimo vi najviše volite da jedete? Pa s obzirom da sam veliki gurme, sad baš za nešto da se opredelim i ne mogu, volim svašta da, da probam i da pojedem, nije mi problem, čak sam jeo i crve. Sad vi kad kažete crvi, one, na prvi pogled je onako baš bizarno, ali je veoma ukusno, tako da dobro, probajte. Verujem to, pa kuhinje su različite potrebe, ko voli može da, eto. A što se tiče naše kuhinje, pa svašta je tu što bih ja pojao, sad nešto baš izdvojim. Ali dobro, recimo, ajde da, šta biste vi, ali da kažemo šta biste volili da pripremate kada pričamo o našoj tradicionalnoj kuhinji? Pa evo možemo da kažemo, na primjer, Karađorđeva šnica, Pariska šnica, Bečka šnica, to je nešto što svi volimo i što je mladima, da kažem, đacima, onako, kada im pomenete nešto ili kako poručuju tu brzu hranu na prvoj tapeti. Da. Ali moramo da vas pitamo, kako stojite sa kolačima? Pa, dosta dobro. To je isto jedan deo gastronomije. Uskusu povezani. E, se to također, recimo kad pričamo o gastronomiji, se i jedno i drugo, odnosno i slano i slatko. Jeste, pa znači gastronomija je podijeljena na posvećenstvo sa pekarstvom i kuvarstvo. Ali sama gastronomija jeste nauka o želucu. Vi kad kažete gastronomija, to nije baš kuvarstvo, što mi svi pomislimo. To je već jedna nauka koja se bavi, tako da posvećenstvo je povezano, da, dosta dobro, pravim i kolače i torte i pogotovo kada sam sa studentima i đacima, to je jedan dijapazon veliki, tako da, da, i u tome sam jako vičan. Da, ja se recimo znam, kada često se družimo sa našim mladima koji su deo ekonomske škole, sada recimo idu u školu, pa onda oni kad objašnjavaju i pričamo često o tome, to se zaista vrlo vodi računa o receptima, ako je neka mera tako napisana, oni zaista to vrlo poštuju. Znači, kada pričamo o nauci, upravo ono što ste vi završili, ono što jednog dana želite da predajete, s obzirom da vam je to ambicija da ostanete na fakultetu i da prenesete svoje znanje svim onim mladim ljudima koji žele da se bave ugostiteljstvom. Dakle, veoma je važno da kako je napisano, to i poštujemo. Tako kad je, se nešto priprema. Normativi moraju da se poštuju. Vi možete gostima da pružite nešto više, ali manje ono što je propisano, normativima ne smete. Tako da se svi toga nekako pridržavamo i trudimo da... To je ono što nas održava, to je ono što održava na tržištu. Vi morate stalno da nešto, neke inovacije imate da bi mogli da privučete prvenstveno goste i da imate određeni profit za to. I znate što moram da vas pitam? Sad vam pričamo o gostiteljstvu, znači radite sa ljudima. Vi morate da budete izuzetno ljubazni, raspoloženi, pozitivni. Onako. Znate, kada vidite neko ko je izuzetno pozitivan i kada vam nije dobro, i kada vam nije do toga, prosto ovo je nešto što imate... traži da morate da uvijek imate taj pozitivan stav. Tako je, da imate osmijeh i da gosta dočekate i da se on osjeća kao kod svoje kuće. Dobro, što znači jednog dana, dakle, mladi ekonomisti, oni koji su novim ugostiteljskim smerovima, dakle, mogu jednog dana da se druže sa vama ako žele posle škole da nastave. S obzirom da smo uvijek pričali, uvijek smo dolazili od toga, ok, završa ovi smer, oni smer, kad pričamo ugostiteljstvo u ekonomskoj školi, sad smo došli do onog višeg nivova, vi nam upravo pričate šta dalje mogu da završavaju i gdje dalje mogu da i da nastave školu. Također, ja radim i sa mojim đacima koji su završili srednju školu, koji su pisali visoku hotelijersku, sarađuju sa njima, pomažem ih. I što se tiče stručne prakse, s obzirom da naša škola, mislim na ekonomsko-trgovinsku školu, šalje đake na stručnu praksu po elitnim restoranima i hotelima. I to što se tiče konobara, što se tiče kuvara, također imaju praksu po odličnim restoranima. Što se tiče turista, oni imaju praksu po turističkim agencijama, što u Pančevu, što i u Beogradu. Tako da veliki dijapazon stručne prakse je na našem gradu. Što se tiče visoke hotelijerske škole, to je praksa mogu obavljati u našoj državi, također mogu obavljati u 17 evropskih država, plus na sve to Kina i Japan. Tako da kada vi pomenete to studentima i đacima, svi žele da proputuju, da vide sveta, da nešto nauče, njihovu ugostiteljstvo, njihovu tradiciju. Tako da kogod želi, može, ima ambicije. Ali da zna, eto, dakle treba da se kreni, kako zapravo može da se, dokle zapravo može da se stigne. Ali veoma naporan rad, ja bih rekla.
i onako baš treba da budete vredni ako se opredelite, bez obzira za koje od ove četiri grane. Pa prvenstveno je to restoraterstvo. Dobro. Stefane, hvala vam puno što ste izdvojili vreme. Eto, predstavili smo vas našim gledalcima, eto, da znaju da imamo mi u Srbiji jedinog mladog čoveka koji ima završene sve četiri grane ugostiteljstva. Pa verujem da će to biti prilike, možda sljedeći put da pripremite nešto, ako ste raspoloženi za taj vid druženja sa nama. Naravno, naravno. Nešto od onoga što ste pomenuli, što onako van malo okvira te naše kuhinje. Ali možemo za kraj da kažemo da je naša kuhinja jedna od najboljih. Jeste. Pa kogod dođe u našu državu, svi uvijek kažu... Svi odu sa jedan ili dva kilograma više. Jeste. Stefane, hvala puno što ste izdvojili vreme, došli danas u Buđenju s televiziju Pančevo. Hvala i vama.